Beograde, dobar dan. Naša prva gošća za danas. Prošlog ponedeljka smo započeli saradnju sa Republičkim geodetskim zavodom. Ovoga puta ispred Republičkog geodetskog zavoda Maja Radović. Majo, dobroveče, dobar dan, a možemo i na veče. Hvala što ste došli u Studio B. Pre svega za korisnike, ono što je jako važno, Republički geodetski zavod je u rad pustio svoj novi website. Koje su prednosti ovog sajta? Tako je, Peđa, već poslednjih nekoliko meseci smo radili na uspostavljanju novog web sajta Republičkog geodetskog zavoda. Pre svega kako bismo korisnicima omogućili da lakše dođu do informacija o tome šta im je sve potrebno od dokumentacije da predaju kako bi svoje nepokretnosti upisali u katastar. Dakle, to je najveća prednost što su sve usluge koje pruža katastar nepokretnosti zajedno skoncentrisane na jedno mesto, u glavnom meniju pod delom usluge, i tu je veoma lako korisniku da pregleda sve usluge koje Republički geodetski zavod pruža. Od usluga koje se odnose na katastar nepokretnosti do usluga koje se tiču katastra vodova ili nekih više uskostručnih tema kao što su u pitanju agrosmreža, druge mreže koje koriste geodetske organizacije kao što je grider i tako dalje. Takođe, moguće je da dobiju informacije o masovnoj proceni vrednosti nepokretnosti i svim ostalim aspektima rada Republičkog geodetskog zavoda. Dakle, da samo pridodam, to je u sklopu onoga što je premijerka Ana Brnabić rekla, digitalizacija, da će nam zaista sve više i sve više administrativni poslovi biti olakšani. Šta je za građane najinteresantnije na ovom web sajtu? Upravo ste kada kažete da učestvujemo u uspostavljanju e-uprave. Upravo je pomoćnik direktora sektora za informatiku i komunikacije, gospođa Danka Garić, postala i član koordinacionog saveta za elektronsku upravu. I evo sada gledamo na vašem kako ekranu izgleda, e-katastar. To je, dakle, jedna od opcija koje su dostupne putem sajta Republičkog geodetskog zavoda, i ovde kroz javni uvid građani mogu da pogledaju u kakvom su statusu njihove nepokretnosti, a registrovani korisnici mogu vršiti pretragu po više različitih kategorija. Dakle, javni pristup je, tu je moguće pregledati podatke prema broju parcele ili adresi, a registrovani korisnici to mogu raditi i po imenu ili prezimenu. Da li građani mogu, znači, pri kupovini stana, recimo, da provere da li je stan koji su namerili da kupe uknjižen, da li će oni putem ovog sajta moći da upute i neke primedbe? Tako je. Kroz našu aplikaciju e-katastar građani mogu da pogledaju tu konkretnu nepokretnost za koju se interesuju, da provere da li je vlasnik te nepokretnosti upravo osoba koja je ponudila prodaju te i oglasila prodaju te nepokretnosti, takođe da provere da li postoje neki tereti, da li možda postoji neki sudski spor ili nešto slično. Takođe, u slučaju da se odluče za kupovinu nepokretnosti, na našem web sajtu mogu da provere sve informacije o dokumentima koji su im potrebni za upis u katastar nepokretnosti, a ukoliko tokom boravka u službi za katastar nepokretnosti su naišli na neke neprijatnosti ili imaju neku primedbu, sumnjaju da njihov predmet se ne rešava u predviđenom roku, imaju priliku da putem primedbi koje se, to je jedan formular koji se nalazi na našem web sajtu, direktno se obrate našem timu koji je zadužen za saradnju sa korisnicima i koji u roku od 3 dana odgovara na sve upite zbog čega se neki predmet ne rešava. Pretpostavljam da je posećenost, računate na posećenost koja će biti sve veća i veća nakon što budete propagirali ovu novu verziju web sajta. Da li možemo očekivati još neke inovacije kada je sajt u pitanju? Mi imamo trenutno posećenost oko 3800 korisnika tokom dana. Nadam se da će to postati praksa da građani pre nego se upute u službe za katastar nepokretnosti najpre posete naš
web sajt, provere koja je to usluga njima potrebna. Svakako su najtraženije usluge upis hipoteke ili brisanje hipoteke ukoliko je kredit završen. Takođe, potrebna su često dokumenta kao što je list nepokretnosti ili kopija plana nepokretnosti. Uvek je mudro pre nego pođete u katastar da proverite na našem sajtu šta je to dokumentacije potrebno, jer kako kažu, ko nema u glavi, ima u nogama. Hajde da svi imamo u glavi, odnosno na našem web sajtu, da to proverimo pre nego pođemo u službu, da ne bismo bili u obavezi da eventualno iz dva navrata podnosimo dokumenta i na taj način sami sebi prolongiramo proces registracije nepokretnosti. Dakle, prvenstveno u tom domenu bismo želeli da se poveća broj korisnika, da dakle svako pre nego krene u katastar pogleda na sajtu koja je to potrebna dokumentacija. A što se tiče nekih planova u vezi samog web sajta, trenutno se radi optimizacija web sajta za tablete i telefone mobilne, tako da naša je težnja da svi katastar imaju na dlanu. I nadamo se jednog dana u budućnosti da ćemo moći i kad prikupimo sva dokumenta, kada želimo da uknjižimo svoju nepokretnost, da ćemo možda moći i kad prikupimo sva dokumenta to obaviti digitalno online u relativno skoroj budućnosti. Pa neke stvari je već sada moguće završiti direktno online. To se pre svega odnosi na profesionalne korisnike. To su privatne geodetske organizacije koje kroz našu aplikaciju e-šalter mogu u elektronskom obliku da podnose zahteve, dostavljaju sva potrebna dokumenta i potpišu taj svoj zahtev elektronskim potpisom. Naši obrađivači rešavaju predmet u predviđenom zakonskom roku i takođe sa elektronskim potpisom šalju odgovor podnosiocu zahteva. Tako da privatne geodetske organizacije zaista na ovaj način štede vreme i nemaju obavezu da dolaze na šaltere službi za katastar nepokretnosti, što u značajnoj meri i rasterećuje same šalterske sale i na taj način se pomaže i građanima koji ipak još uvek imaju obavezu da dođu u katastar. Gospođo Radović, puno vam hvala. Eto, čuli ste poštovani gledalci, dakle, spremite se, ako već niste do sada, digitalizacija lagano dolazi u svim segmentima našeg društva. Naša gošća je bila Maja Radović iz Republičkog geodetskog zavoda.